Sve, bradavice su... Ovo ti je sad prilika. Evo, baš ću sada dođem kod vas sad da kažem. Da, prilika, kod da mi ne znamo. Dobro, već, osmrni. Ne. Aha, tako si ovo se smeje. I to drmo su zubili, toliko šolje razvalili, je baš to je živo. Drako, ali Marko jutro skaže Drakica, ušao Marko, priput sad u WC kako to bilo u hotelu. Sad mi sve jasno kaže Marko Vinković. A do sad je Vinković meni i vi preterujete. Nema veze, ja nisam ni Vinković.